koji sledi pogodan je za gledaoce svih uzrasta. Zdravo svima, ja sam plavi avanturista i ja sam prepun hrabrosti. I ako tamo negde postoji bilo koji zlikovac, ja sam tu da ga uhvatim. Lukas, kako možeš da stojiš tu i da se igraš sa igračkom znajući su zlikovci napravili novu šumu opasnosti? Pa, zato što ukoliko se nešto loše desi, tu je velika Lukas Neto lutka koja će me spasi. A ko će spasiti Lukas Netovu lutku? Pa, naravno da će to biti druga Lukas Netova lutka. Izvini, a ko će da spasi drugu veliku Lukas Netovu lutku? Pa, nju će da spasi još jedna Lukas Netova lutka. A ko će tu lutku da spasi u tom slučaju? Možemo ovako do sutra nastaviti, ukoliko tako želiš. Lukas, ja mislim da je vreme da krenemo i da odemo da vidimo novu šumu opasnosti. Ma jok, nije još vreme. Ostavi tamo zlikovce, neka budu na miru. Ali brate, ljudi od kuće žele da posete novu šumu opasnosti. Je tako, a? A da li vi kod kuće želite da odete da vidite ovu našu novu šumu opasnosti? Naravno, Lukas, hajde idemo. U redu, ali znate li vi da je ova nova šuma opasnosti mnogo strašnija od prethodne šume opasnosti? Da, znam, ali moramo da pokažemo ljudima kod kuće kako izgleda nova šuma opasnosti. Pa mi radimo sve za vas. Hajde, G, dođi vamo da vidimo kako izgleda naša nova šuma opasnosti. Jesi li siguran da je ovo šuma opasnosti, brate? Da, veruj mi, siguran sam da je ovo pravi put. Aj! Šta je to? Videla sam nešto tamo iza žbunja. Opusti se, ja sam plavi avanturista i ja sam pun hrabrosti. Brate, jesi li u redu? Naravno da sam dobro, Ži. Tebe je uplašilo ovo, a to je jedna obična tegla slatkiša. A zašto bi se onda žbun pomerao? Pa zato što je duvao vetar. Ups, izvini, samo sam čula previše priče o novoj šumi opasnosti i zato sam uplašena od svega. Pripremite se, jer mislim da sam upravo pronašao novi ulaz u novu šumu opasnosti.
Dakle, istina je. Zlikovci su promijenili šumu opasnosti baš puno. Oni možda imaju novu šumu opasnosti, ali će zauvijek ostati poraženi od strane nas. To je dobro što smo pronašli novu šumu opasnosti. I ljudi od kuće su sad vidjeli. Mislim da je vrijeme da krenemo. Hajde. Ma nema šanse. Sada ima da uđemo u novu šumu opasnosti. Šta? Jesi malo poludeo, Lukas? Ti si sama sebi kriva, to je bila tvoja ideja na početku ove epizode. Htjela si da pokažemo ljudima kod kuće kako izgleda nova šuma opasnosti. A sada kreni za mnom. Nadam se bar da će se ljudi od kuće subscribe-ovati na ovaj YouTube kanal. Mnogo bi nam značilo. Hej, Ži, brzo dolazi vamo, brzo. Šta je to, Lukas? Gledaj pažljivo. Ovo ovdje je nova pećina od veštice Pandore. Tu ima pravu palatu. Koja je svrha uopšte imati palatu poput ove i da živiš u šumi punoj opasnosti i punu strašnih stvorenja? Hajde, idemo u Pandorinu pećinu. Hajdemo, naravno. Hej, ne. Ži, sada si ti ta koja je skrenula s uma. Već smo ušli u šumu opasnosti, pokazali smo ljudima kod kuće kako to upravo izgleda. Sada je vreme da krenemo nazad kući dok još nije pao mrak. Ali ljudi od kuće žele da uđu i da vide Pandorinu pećinu. Pa ljudi kod kuće mogu da sačekaju sljedeću epizodu. Hajde, brate, idemo unutra. Ži, jel se ti sećaš uopšte priče o Zlatokosi? Da, kakve sad to veze ima sa bilo čime? Ona je bila znatižena i ušla je u medvedovu kuću i loše stvari su se desile. Ali ovdje nema nikakvog medveda. Ži, jel se sećaš uopšte priče o Ivici i Marici? Zbog njihove znatiželjnosti i kuće od slatkiša, zamalo su bili uhvaćeni od strane zle veštice. Ali ovdje nema nikakvih slatkiša. Ajajaj, ne može se ništa dobro dogoditi. Mi smo avanturisti. Jesi li zaboravi na to? Ja želim avanturu. Pa dobro, ako je već tako. Onda, ja sam plavi avanturista i ja sam pun hrabrosti. Ja sam crveni avanturista i ja imam ljubav. Wow, kako čudno ogledalo. Baš je strašno. Ja ne vidim nikakve dugmiće ovdje. Naravno, Ži, ovo je Pandorino začarano, strašno ogledalo. O, veštica Pandora mora da nam je gladna. Pogledaj koliko hrane ovdje ima.
Gledaj koliko napitaka ovdje ima. Ju, gle ovo. Ovo ovdje je jedini ljubavni napitak. A to je jedini način da se zaljubiš u vešticu. Odnosno da popiješ ovaj napitak. A gledaj tek češelj koji ona koristi da ščešlja njenu čupavu kosu. Šta li ovo može biti? Lukas, nemoj to otvarati, možda je začarano. Pusti se lagano. Šta je ovo? Čekaj, čemu se ti smeješ uopšte? Brate, ovo je šminka. Veštica Pandora nosi šminku. Ja, pa ona mora da pokušava da izgleda lepo za doktora Mau Maua. Jo, gle, pa ovo su papuče. Neki u obliku ajkule. Ajkulaste papuče. Wow, ja nisam znala da se prodaju ajkulaste stvari. Nisam ni ja. Aj! A samo pazi, zamisli moju veliku lutku s ajkulastim papučama. Osjećam neku decu ovdje. To je veštica Pandora, vraća se. Hajdemo brzo odavde, idemo brzo. Brzo, brzo. Moj novi dom je neverovatan. Ova pećina je sigurno najstrašnije mesto u šumi opasnosti.